Ministar bez portfelja u vladi Srbije zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić najavio je u Trgovištu da će u naredne tri godine biti preduzete mere za preporod 100 sela u 5 okruga na jugu Srbije kako bi se usporio odlazak stanovništva iz tog dela zemlje. Krkobabić, koji je i kopredsednik nacionalnog tima za preporod sela Srbije, poručio je da će se preduzeti mere za preporod sela u Pčinjskom, Topličkom, Nišavskom, Jablaničkom i Pirotskom okrugu. Za ljude u tim selima, prema njegovim rečima, su bitni multifunkcionalni domovi kulture ili zadružni domovi koji treba da se obnove, da u njima postoji pošta, kafić, zdravstvena zaštita i mala sala za kulturna dešavanja. Krkobabić je također istakao da će akcijom preporoda biti obuhvaćena sela koja će biti određena na osnovu 44 kriterijuma Geografskog instituta u okviru Odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti. Ministar je istakao da Trgovište ima izuzetnu prirodnu znamenitost Vražji kamen i dodao je da bi to mesto trebalo da postane ključna tačka na mapi putovanja zapadnih turista. On je rekao i da bi zadružni dom u Trgovištu, u kome se nekada nalazila zadruga Pčinja, mogao da bude adaptiran u hotel s obzirom na to da na području te opštine nema smeštajnih kapaciteta, ali da se objekat nalazi u stečaju već godinama. Katanac, zadružni dom, zadruga se zvala Pčinja. Pčinja, da. Kažu da je odavde izgrađen bar jedan blok na Novom Beogradu. 100%. Evo, tvrde to ljudi, a danas imamo katanac i ovo stoji zarobljeno u stečaju. U stečaju već godinama. I već godinama. Ni na nebu, ni na zemlji. Odavde upućujemo jasan apel svi oni koji su izvršili blokadu rešavanja zadružnih imovina. Od ove pa nadalje. To moraju da reše. To mora da se mrdne odavde. Predsednik opštine nema mogućnost da ovim raspolaže i šta sad čekamo da se ovo obruši. Ovo su objekti na koje... Inače, nemamo smeštajnih kapaciteta sad. To bi trebalo da bude... Znači, može da se stavi u funkciju turizma. Pričamo o Vražjem kamenu, treba da dođu turisti, mogu da ih smestimo. Znači, to je praktično ono što mi želimo da uradimo. Slične objekte hoćemo da pretvorimo u multifunkcionalne objekte po selima. Znači, ne da zidamo nove, ne da trošimo 1.500, 2.000 evra. Mi ovo po 250 evra možemo da dovedemo u funkciju ljudi. Sa malim pravarama ovde ljudi znaju da rade, ima zanatlija, ovde je sve mnogo jeftinije i to možemo da uradimo. Ali znači neko negde, a ti sad veoma dobro to znaju, kako i gde su to blokirali. Ovo ne sme dalje da stoji. I naš je apel da ovaj katanac sledeći put kad dođemo ovde ga nema. Ministar i članovi nacionalnog tima za preporod Srbije posetili su u selu Donji Stojevac zadrugu Tripošnjicu, školu i pogon za proizvodnju konditorskih proizvoda.